Neki agenti dolaze iznutra, kao želja, ali neki dolaze s polja, kao naređenje. Danas upoznajemo agenta Zolen, glas savesti, i agenta Mögen, detektora simpatije. Agent Zolen. On prenosi poruke. To nisi ti. To je tvoja majka, tvoj šef. Ili tvoj doktor koji ti govori šta bi trebalo da uradiš. To je naređenje s polja. Pazi razliku. Müssen je kad moraš u WC, to je tvoja hitna potreba. Ali Zolen je kad ti doktor kaže da piješ više vode. Ti to možda ne želiš, ali on kaže da treba. Evo primjera. Doktor kaže da treba da jedem manje čokolade, a onda zove mama. Kaže da treba da sredim sobu. Der Arzt sagt, ich soll weniger Schokolade essen. Meine Mutter sagt, ich soll mein Zimmer aufräumen. Ali Zolen nije samo za naređenja. On je tu i kad smo u nevolji. Agente Elza, imaš li ti neki savjet za nas? Agent Zolen je tu i kad si u nevolji. Pitaš za savjet. Šta sad treba da radim? Was soll ich jetzt machen? Soll ich die Tür schließen? I na kraju, moralna obaveza. Ne treba lagati. Man soll nicht lügen und klauen. A sada, malo emocija. Agent Mögen. On je tvoj termometar. On ne radi ništa, on samo osjeća. Sviđa mi se, ne sviđa mi se. Volim picu. Ich mag pizza. Ali ne volim spanać. Ich mag keinen Spinat. Ich mag Pizza, aber ich mag keinen Spinat. Ili kancelarijski tračevi. Njemu se ne sviđa nova koleginica. Kaže da je previše glasna. Er mag seine neue Kollegin nicht. Sie ist zu laut. A kako da pitaš nekoga nešto? Pravilo je isto, inverzija. Agent sada skače na prvo mesto. Magst du diesen Film? Mögt ihr Hunde? Mag er Fußball? Pazi, agent Mögen je usamljenik. On obično ne traži drugi glagol na kraju rečenice. Dovoljno je da kažeš volim to. Savest ti nalaže da vežbaš. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Linkovi su u opisu. Poslušaj agenta Zolena. To su bili agenti, a u sljedećem videu stiže gospodin Möchten ili kako da naručiš kafu, a da ne budeš prostak. Čus!